Kad sam ja bio mali, nije postojao internet, nije postojala pornografija koja je lako dostupna nama i kad sam ja bio mali, bilo je tih par glumica koje su nam ovo bile san snova. Jedna od njih je bila recimo Neda Arnerić, Mira Furlan, ali meni najdraža je bila Tanja Bošković. Elem, Tanja Bošković je i dan danas meni ostala simbol za žensku lepotu i seksi pil. Sećam se, ne znam koliko sam imao godina, bio sam mali i deca. Išao sam disciplinovano da gledam sve njene filmove, nezavisno od radnje. U jednom filmu, nenadano, ona je više od 30 minuta bila gola. Film se zove Ljudi sa četiri noge. Obrao sam se u bioskopu Doma vojske. U toj atmosferi ja i vojnici odgledasmo film. Ja sam se tada toliko uzbudio, jedva dođoh do kući neoštećen. Dakle, vi nemate pojma kakva je bila gospođetina Tanja Bošković, a i sad joj ništa ne fali, iako je u godinama, znači u drugoj ili trećoj mladosti.